Inače, skoro sam bio, mi se pohvalim kod brate mi Roki Bojko. Sećate se? Pa da, on je iz Amerike tamo. Pa da, zadnji put sam bio onoj kad beš onoj hollywoodsko snimanje. Pa sam bio zadnji put. Pa rekao, idem sada po trećim, bre. Idem, bre, da morim mozak, zaslužio sam, bre. Tri meseca ima da sednem. Pa da, hoću da ga osetim, bre, onaj američki san kako treba. I to ću mi ispričam. Da mi pravim društvo, dočekajte. Nego idem da se okrenem sa nešto, da se ne prejedem, ovde treba se iskapujem iz dva meseca. Idem, će se vrnem. Živi ti! Dobar loš zao, nego ko je našen sika, dobar će da već kvara. Vika, ne se sikira, vika, ćete upoznat, vika, iz Klinta, gođe, vika. Prošle godine bio na ranč. Vika, ne sikiraj se. Lede, vika, mi snjega si na jebi si, majko. Vika, samo, vika, Stallone, nemoj se pojavi. Da te pao sam ga prošli put. Neprijatno će mi bude, znaš. A vika, ma jako dođe, vika, oni su, vika, to i gosti. To je kad jedna opuštena atmosfera, vika, ne sikiraj se. Vika, dobro. Da se ne sikira. I ništa, mi smo kovasno stvarili Jugo kabriolet naš, turismo sve tvoj i sednamo u Jugo. Pa ja sam vozio, pa da mi je pokazivao pravac. A nije ni teško, mnogo prosto. Ide samo po put. Stvarno, sa strane pesak nema ništa. Pazi, ne bada, koli vada, samo što ne je zelena.